Legendarna Monika Seleš uputila moćnu poruku Novaku, čula Đokovićev govor, pa se oglasila: žao mi je što nismo igrali u istoj eri. Legendarna tenisirka Monika Seleš poslala je divnu poruku podrške Novaku Đokoviću. Pobedom nad Taylorom Fritzom Novak je stigao do 33. vezanog trijumfa na Australian Openu i tako izjednačio rekord slavne Novosađanke Monike Seleš. Nakon meča srpski jas je biranim rečima govorio o Moniki i tom prilikom otkrio da je ona bila njegov idol kada je počeo da se bavi tenisom. Volim Moniku, Monika mi je bila u glavi dok sam odrastao u Srbiji, svakoga dana. Jelena Genčić je radila i sa Monikom, tako da sam slušao mnogo o njoj, pije kako ona spava, jede, trenira. Ovo ili ono. Bila mi je jedan od idola u detinjstvu, bio sam nervozan pre nego što je trebalo da je upoznam. Imala je neverovatnu karijeru, naročito dobro igrala je ovdje, svi se pitamo koliko daleko je mogla da ode da se nije desilo ono što se desilo. Sve najlepše o njoj, rekao je Nole. Njegov govor oduševio je legendarnu šampionku, koja je ekspresno uzvratila istom merom: odavno sam prestala da brojim Novakove Grand Slam titule, još odavno sam znala da će oboriti sve rekorde i da će postaviti neke jako teške za naredne generacije. Samo bih voljela da samo igrali u istoj eri, bilo bi super da smo odigrali jedan miks zajedno, to bi bilo fenomenalno. Hvala ti, Novače, na zahvalnosti i na poštovanju, i vi idemo, osvoj Australian Open, napisala je oduševljena Monika na Instagramu.